zaustaviće januar, da ne prođe mi decembar i novu godinu, nema šta da traži tu, dok je stara još na mome ramenu. Zaustavite januar, nek ponovi se decembar, pa 12 puta još neće da mi dosadi, to je bio mesec naše ljubavi. Zaustavite januar. Uvek kad rezimiraš godinu jednu koja prođe, iako je bila zaista lepa i uspešna, onda bi da ne ide dalje, neka je, nek bude tu. Naravno, po ko zna koji put sam zajedno sa svojim bendom najavio tu pesmu i pevao je sa željom da zaustavimo januar, to je bilo svima simpatično. Evo, danas smo u Knez Mihajlovoj, januar je mjesec, ali je prolećni dan, interesantno, i prija mi malo ova šetnja i lepo je sresti drage ljude. Ima ih dosta i sa strane, vidim, pričaju razne jezike. Beograd definitivno svakim danom postaje sve veća metropola. Pala je na do, srce za njom potonulo, zaustavite ja. Jedno prijetno beogradsko prepodne proveli smo zajedno, razmenjujući utiske sa dočeka nove godine i koncerta koji je Željko održao na Trgu Nikole Pašića za publiku koja je, kako kaže, vrlo posebna. I mogu da kažem definitivno da je beogradska publika meni najdraža publika od sve publike. Tamo mi se dogodio prvi koncert u mojej karijeri koji je bio posvećen Beogradu i Beograđanima, Beogradu s ljubavlju. Zapravo to je grad koji me osvojio, koji me zadržao. Ja sam imao nameru početkom 90-ih sa svojom porodicom da odem negde u Australiju, Kanadu, Ameriku, kao i mnogi sa ovih naših prostora. Međutim, zaista, zahvaljujući dragim ljudima, mojim beogradskim prijateljima i publici koja me prihvatila, ja sam ostao ovde i nijednog trenutka nisam zažalio zbog toga. Jedna od vesti u 2017. godini koja je pomalo iznenadila Beograđane i širu publiku bila je i promena imidža Željka Samardžića, gotovo do neprepoznatljivosti. Mnogi ljudi plaše se promena, a drugi ih pak prihvataju kao sastavni deo života, lako se i brže prilagođavaju, jer kako i sam Željko tvrdi, ako ne uspeš da se prilagodiš datim okolnostima, teško da ćeš ići dalje sa uspehom. Ja jednostavno imam oko sebe ljude koji mi dobro misle, u to sam siguran, i koji zajedno sa mnom razgovaraju na tu temu. Mi smo zajedno doneli odluku da uradimo ovo i mislim da je to skrenulo pažnju. A u ovom poslu koji se zove show business je to sasvim normalna stvar. Meni je bilo malo neobično kad sam se pogledao prvi put u ogledalu, kao ja sam li stariji, pa šta stariji, vidi kao deda, pa ja i jesam deda. Deda sam već 13 godina, šta sam tu, šta je tu. Mislim da publika pre svega voli moje pesme, voli nekakav moj odnos sa njima i da je to ono što je u suštini najvažnije. Svi imamo svoje želje i očekivanja za dane pred nama, pa tako i Željko Samardžić. Veliki poslovni izazovi i nastupi su pred njim, ali ipak postoje neke najvažnije stvari kojima se najviše i raduje. Ma 12 puta još neće da mi dosadi.